na unapređenju kulturnog života Srba u Gračanici, uopšte na centralnom Kosovu. Radili smo mnogo projekata sa Domom kulture u Gračanici i mislim da smo značajno unapredili sam kulturni život po broju kulturnih dešavanja, ali i po uslovima kojima rade naši kulturni radnici. Ono što jeste jako važno, značajno ćemo unaprediti u narednih 6 meseci sistem obrazovanja, time što ćemo rekonstruisati 6 najvećih škola od ukupno 13, koliko imamo, 13 odeljenja i centralnih škola koje imamo na teritoriji opštine, i time ćemo stvoriti značajno bolje uslove za našu decu. Unapređenje što se tiče situacije u sportu, radit ćemo veći broj sportskih objekata, što manjih, što većih. Ove godine ćemo dobiti i prvu sportsku halu sa 1200 mesta. To je nešto što radi Evropska komisija i do negde početkom septembra treba taj objekat da bude gotov. Ono što jeste jako važno za nas, a na čemu smo mi posvetili dosta pažnje proteklih 6 meseci, to je razvoj turizma, s obzirom da se na teritoriji naše opštine, odnosno u samoj Gračanici, nalazi fenomenalan spomenik koji je pod zaštitom UNESCO, to je manastir Gračanica, i naša pozicija sa koje mi možemo lako dođemo do svih ostalih spomenika kulture Srpske pravoslavne crkve, pre svega mislim na Dečane, Patrijaršiju, ali svakako i na Prizren, Bogorodicu Ljevišku i ostale spomenike kulture koji su od izuzetnog značaja za naš narod, ali i za kompletnu evropsku i svetsku kulturnu baštinu. Razvoj turizma jeste jedna od prioritetnih tema koja, pored poljoprivrede, smatram može da značajno unapredi naš socioekonomski status i dugoročno obezbedi prihode za pristojan normalan život.